Kopanje u vodi, pecanje na suvom, davljanje u vatri i pevanje gluvom. Soba puna stvari, puna svega, sem života. Život pun čari, ima svega, sem lepota. Druga se pesma zove Neman. Niti razloga, niti razdora. Samo se sklanjam, živim da sanjam. Sebi se klanjam, živim da sanjam. Ako iko pita išta, imam sve i nemam ništa. I evo poslednje, nema još uvijek naziv, neka ljubav. Dobit će naziv. Ne, dobit će. Dobit će. Možda. Zamišljam nas. Stalno nas nešto zamišljam. Ali ću najlepšu ljubavnu pesmu ipak napisati sebi. Nazdravljam nam. Stalno nam nešto nazdravljam. Ali moram se vratiti pre nego što krenem ka tebi. Hvala, Dejan.